Sedmice. Evo Ljubice, stigli su i beli mantili koji žele da daju podršku predsjedniku Aleksandru Vučiću i kampanji Budućnost Srbije. Kao što vidite, oni su tu iza mene i ja očekujem da mi se pridruže i da razgovaramo sa direktorkom zdravstvenog centra, doktorkom Ljiljanom Antić. Evo možete da vidite, oni nose zastave, parole i svi su u belim mantilima, evo kod nas. Evo kod nas se približava i direktorka zdravstvenog centra. Malo je veća gužva ovde. Ali oduševljeni sa nama je, evo sa nama je direktorka zdravstvenog centra doktor Ljiljana Antić i evo vidimo u belim mantilima ste izašli na ulice. Naravno svi zaposleni zdravstvenog centra kao i naši najbliži izašli smo da podržimo našeg predsednika Aleksandra Vučića. Zato što je Aleksandar Vučić čovek koji